Zdravo, ja sam Marina sa Biljne ishrane. Dobrodošli u sedmodnevni fitness izazov Biljne ishrane. Ovaj izazov sastoji se od kratkih, ali efektivnih vežbanja koja su savršena za sve one koji žele da uvrste vežbanje u svoje dnevne, ali prepune rasporede. Danas ćemo da uradimo 10 rundi, kombinacije koja se sastoji od 4 sledeće jednostavne vežbe. Vežba broj 1. Čučanj. Čučanj. Vežba broj 2. Udarac. Udarac. Vežba broj 3. Rotacija rukama. Vežba broj 4. Kolena na rame. Kolena na rame. Dakle, to je kombinacija, a sada zagrejte se pa da krenemo sa vežbanjem. 1. 1. 1. 1. Rotacija. Kolena u rame. Kolena u rame. Čučanj. 2. 2. 2. Rotacija. 2. 2. 3. 3. 3. 3. 3. 3. 3. 4. 4. 4. 4. Rotacija. 5. 5. 6. 6. 6. 6. Rotacija. 6. 6. 7. 7. 7. 7. Rotacija. Hop. Hop. 8. 8. 8. 8. Rotacija. 8. 8. 9. 9. 9. 9. Rotacija. 9. 9. 10. 10. 10. 10. Rotacija. 10. 10. Još jednom samo zato što možemo. Bravo. 11. Hop. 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 Bravo. Ja se nadam da ste uživali u današnjem vežbanju, a sutra se vidimo u novom vežbanju. Zdravo!